uspešne saradnje i dugogodišnje saradnje. Nadam se da će našim privredom krenuti neki drugi. To posebno, a mi imamo mnogo toga zajedničkog, bez obzira što su neki pitali otkud na Loznički Zvornik i otkud u Zvorniku na radiju Lozničke informacije. Da, evo, pokazalo se da Lozničani i ljude koji žive tu interesuju te informacije. Pretpostavljam da je Zvorničani interesuju informacije iz Lozničkog kraja i nadam se da će to, kako vreme bude odmicalo, biti još zanimljivije za njih. Hoće. Hoće i naša ekipa i vaša, mislim da će u narednom periodu imati sigurno i nekih zajedničkih akcija i zajedničkog rada. Naravno, mi se radujemo tome.